I prvo svima ljudi, baš moj novi video, danas igramo Brawl Stars i otvaramo evo Mega Pig imamo. Već sam otvorio par ovih star dropova, ali vidim da nemam sreće u igrici. Vidimo majkiti. Epic, makar epic, dobre. Eno sam mitik, vidio sam što ono blokira. Daj no ba mitik, daj ba, nema biti takav. Što tako vi kako sporo ide. Vidi ovo. A evo ga zadnji star drop stići. Molim. Ja sam star dropova samo do toga. Da ne dobio nijednog bravara. Bravo. Hvala igrice, baš puno. Znači kad sam da zamijenim account za novi stare dropove. Ja sam ga pauzirao. Evo ga. Mega Pig. Otvaram Mega Pig. A ovu sam dao rođak ovaj account, tako da ne opet taj stoji. Ćemo njemu da otvorimo, hajde. Da on kasnije ne otvara. Legendary, otvori molim te mu brawlera. To dao sam mu brawlera. Evo ovom rođaku brawlerim, koji je brawler? A skin, jeste. Ja sam mislio da je brawler, ja sam se skinuo sam u sebe. Evo što mene ljudi, znači rikcira ovaj, čekajte. Evo me. Otvaramo. Evo što, ko nas već nešto start pa ima. Taj molim tako dobro. Ajde. A to makar je skin za greja. A ti ima i ovo da mu otvori. A ti ima lepe zapije. Sjećam dobiti. A tu je njegov account. Skuplja se da Edgara. Pa dobro on ide. Sam da ja vratim na moj account. Evo nas. Na ovom accountu. Mislim, ovog puta ne znam što da snimam, pa onako nešto. Hvalam brawlere. Da nema što ima u shopu. A samo sam slažu, pa sam pita bio ništa mi nije to dalo. Ne like krvo. Evo, blokira. A, 100% znam da što je nisam dobio. Mega Pig. Onda kam da to sam 100%. Kako se ovo izabije? 100% sam ovaj. Kako se ovo zove, ne znam. Nisam igrao na moj account, taj Mega Pigove tu. Moram pođera video, čekajte. Evo da se snimamo video sam htio. Da skupljam ovaj masteri. Pošto imam evo kolton je na masteri ovo jedan. Pa da mi da skupimo. Na primjer, ne znam duglo. Hajmo ćemo pokušati da skupimo makar nešto. Ja makar na 20 rank uspijemo još. Možda tu da ga uspijemo na 20 rank i plus da dobijemo masteri neki dobar. Nećemo solo. Idemo ko će biti Mega Pig. Sljedeći mjesec.
Alo, ja još gledam televiziju, ne znam šta radim. Ja sam me zbog toga uboli, bravo, ja se prvo pravilo Brawl Starsu na ovaj televiziju. Je. Ono, bravo, ja se, bravo. Ušlo u partiju, ja gledam televiziju. Evo sad. Ja mi telefon blokirao, baš dragi. Samo mi kad snimam video blokira. Još ovo tako slow motionu i Rosa me uvijek ubi. I jesam je promašio ko nikad. Sam ja normalno, šta nju bar imam? Sa nju barinke imam pomalo HP-a. Sam poudalio. Dobro, nisam. Malo sam je ovdje. Sigurno sam kuda. Evo, ovako. Prvi brawler na 15. rank na moj akauntu. A bježi pa ja gledam opet televiziju. Ušlo vam ne pucava, bravo. Još čujem da mi je ušlo opet. Nisam normalan. Baš sam se htjela s tim uvijem, tako sam sam se da pucam. Pita sam se da pucam, pa da. Sam se ne stavim na kada znam. Baš kao u tom ja. Jer ga htio ga jevri da sve. Jesam izgubio kako sam pilja sve sa njim. Taj mitik. Joj. 3 trofilja sam skupio. Pa ja nisam normalan. Ja ne znam, stvarno s koltom ovim igrat. Ali vala pogađa. Pa što ne igram? Naravno sa Franka na masteri. Koliko njemu treba. Što ne bio na masteri, ja neću možda Mika. Mika je na masteri. Znači njemu treba isto još malo, to znam. Najbolje dugo stavim. To znam da će me dugo učitavat. Ako mi bude znači dugo učitavala da mogu laganini. Ne. Ako. Znači ovo malo već biti lakše. Čekaj, da li ja snimam? Dobre, znači ne pričam u prazno. Kom hier, da li ih napadnem? Ne bi ja njih napao, morat ću. Jel da poginem ili da ne poginem? Dobre, makar sam pokupio poen. Pokupio sam poen, mene ne zanima. Ja budale, još kim ja? Pa ovo ljubav nije normalno. Vidite, ja ne uvijek dobijem neku baru malu.
Jedino da meni telefon zna da ne blokira, to je super. Crkni. Ajde, bježi. Vidi uvijek, ali uvijek je A s Mikom baš ne znam igrat. Šta ovaj radi, majke? Stvarno je umru. Od gusa. A što ma misli on se bori, ovo je sa mnom. Samo tu proti gusa se čega bori. Tu majstore. Sad ga drži. Drži ga. Vidi ovo, majke ti, bravo. Ne, da je poletio majmun ovaj mali. Dobro, ćuti. Šta kako je tareva ljudna mega pipa? Čovjek je... Preko 2 rira dobio sam jedan legendary. Star drop. A mene da ni mitik. Na momaka. Ja nekad da maksam nekakve ovdje account, ali ne da igrica, ne da, pa ja. Uz telefon neće, hodaj, sad ću morat da paginem ovdje. Viš tam? Ubij ga. Frank! Ma bježi od ja. Od čovjek poginuo neki. Bravo. Ubri, znači. Sad sam jedan umro, vidim, će ovaj klumb ostati živ. Vidim da nije ni za mene to što pit. Ne mogu ba idem više, znači bježi jebate. Znam i da s Mikom nit. Krivo skin. Allora, sono deve chiamare, sono deve chiamare, ne voglio di stia comincia. Ma no, che sto 4 znam.
Vaan sekatona buunetit. Det var nog just högra. Mä vaatin hyvin tretonalainen zanimoilla kuuta kuunnesti hyvin. Men så så är det linda på vi sen linda i subium note 1. Tar vi samma rella. Skotsi! Joo, ja Lumroll skotsia. Mä statsin oli stavii mä. Aivan. Mä pemme vai itse sitten. Mä nekkaan nyt mä mentona niin mä. Ne måste skotsa näin mä ei tuksia. Skin päivi ja. Mitä mä koen? Skotsa näin. Jo, Mike den ska. Och Mike vet Pokémon vad man går på. Mike den tror loop. Dobi makarono gay bitta jedno. Next, next. To mi treba. A video, ce vet samo gubim eto. Brawler koji pala hoću. Nego vidim da ga otkrije na okej. Ja neki dan sam bio grifa, stvarno rifa. Imao je ovih bo. Ovih ne koristi. Paniku isto ne koristi. Pravno ne koristi. Bila Edgara. Sa njim ovaj igram. Tamam.
nisam ovo naputio. Samo ovo slučajno mapu. Još hvala moji borjači, sad će lijepo ako zakempati i uživat ću. Nema napasala. Htio sam išao da kempam, da čekam, ali neću. Što je treba ultra da se napuni pa tam skočim. Idi bježi pa Barley. Gdje će babe? A ne mogu dvojicu ljudina. Dijelu volej sad. Stradi vola. Stradi vola. Ima nekog frera. Ajde ba Karlo, to Karlo. Evo bi da budem makar štiva. Ajde oprimo, ajde. Idi bježi pa Barley, idi u buranju. Jo Barley, jel mi ide na živce. Makar vodimo. Na dugo zadugo nećemo vidimo. Samo dok su oni bez mene, oni neće voditi. I šta kažem? Kad sam ja tu vodio, ja sam Barley, mova ide na živce. Crkni već jednom više. Tu bijem. Malo da zauzmem, eto. Nada sam... Hej. Stupić po jedan. Ama za maksa. Će skupiti komentator pelja. Sada ću ljudva da igram. Da počnem na 4000 doći. Ali neću snimat. Pa da maksa slučamo. To mi ne želja. Ako želite. Znači sad ću ja posle ovog videa kako budem objavio. Ima video, oni ništa na video, nisam bio nešto ni posebno bio ni radio ni priču, nisam ništa, tako da. Ovo video se ne mora ni gledati do kraja. Mislim, kao bude gledao do kraja, eto. Da zna, nije ni trebao džaba jednak, mislim nije baš džaba, eto može baciti like i subscribe i da zna će opet izgledati danas novi video. A za sad, a što je veliko gemova? A što je veliko gemova? Mislim da to je to dog videa. Ćao.